A, nije, pa ja bio pre vas. U dolu, backstage. Nisi do sad to nikad radio. Nikad. Sad si počeo. Šta sam? Počeo da ljubo mošiš. Ovo na prvom mostu. To nije dobro. To se meni ne sviđa. Jer ti, pa da sad kažem, svaku, normalno, evo kao danas, nema što normalno, ja pričam pa pričam. Svaku normalnu scenu gdje vidiš, evo, ti ovo vidiš kao u svojim očima to tebi izgleda ne znam ništa. Ti ovo u svojim očima vidiš kao ne znam što. Zamisli kako bi vidio onda neke druge stvari što su ljudi gledali u svojim očima. Samo zamisli. A ne bi gledao, ali zamisli da je tako nešto. Dobro, neću da zamisli. Zamisli ti sebe. Šta da zamislim o sebi? A ti konstantno meni zamisli ja sebe, zamisli ja sebe, zamisli mene, zamisli mene. Neću da zamišljam sebe. Zamišljam tebe. Strašno. Sada kada ja nastupam, ti ćuti, Viki. Miki, Miki, idem sada. Miki! Srećno, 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 srećno. Sve za to, vidiš da će izbjegati. Ja to tako napravo sad je ovdje drugačija situacija, to je to, ne mogu da se nadim u trenutnom vremenu. Ponašaš se kao Jackson dok je bio jajarasi. Ponašaš se kao Jackson u zadnju, objavljeno da će sad. I će te napravo isti. Bože, ako će se meni svaka noć sredstva. Ne, generalno, svaka situacija, što ti je činio, čuti. Čuti. Ako će svaki put da mi ne... Kutija taj cigara će zalečiti to. Sve da mi spadne i da se otjeram 100 lepi. Dođe danas, kad smo išli iz hotela, znaš, i kao mahajem ti. To je... Da. Ko? Dosta mi nisi mahao. Dosta mi nisi mahao. Pa ne. Nisi. Nisi mi nikad do sad malo prolazi tako da nešto. To je nekako napredak u odnosu na prošlu godinu ili prošlo četvrtak. 100 puta se mi mahne. Ali bi voda u ovom slučaju... 100 puta poslao poljubac, 100 puta. Ti kad uđeš u reaktu, kao da se otuđiš od svega, eto tako ti izgledaš. Ali mislim da se super pokazali. Ja sad nešto rećam film. Ja kad odem kod oca, ako me nema duže, ti mene zoveš da pitaš što me nema kući. Evo to, to su tako neke mizerne stvari. Ja ti imenu uvijek zoveš. Ja tebe zovem kad odeš pa te nema, ali jaha. Pa dobro, sad vremena. Zar te nikad zvala kad odeš kod njega ili kad odeš, ne znam, ja s Goranom negdje, nikad. Pa nisu. Ti znaš da sam otišla kod njega da sedim s njim i ti kao kad ćeš kući? Nije, nego kad se bude hrana. Ja ti sad kažem, vezao si se za mene pupčanom vrpcom. Ja to tek sad osjećam u zadnici. Ti kao da bi umro da mene nema, ja ti tako izgledaš. A ne smiješ tako kroz život, ne vezano uopšte da se... No dobro, ja sam tako naviku, meni tako odgovara. Šta bi da mi se sutra nešto desi, ne daj Bože? Pa ne daj Bože. A ne daj, šta bi ti umro? A ne bi umro. Ne bi umro. Tugovo bi za mnom par mjeseci, godinu i našo bi drugo. Nema me zajebati život. Ne pretvaraj mi život sa 28 godina. Nema ti ne pretvaraj. Svoj život od 26 godina da nam pretvaraš kao da imamo po 150 godina u pičku materiju. Nema ti ne pretvaram ništa.